Mada to ne može da se reguliše, možete ići na soluciju 5 minuta gore dole. To je unutrašnji krug. Da, pa i spoljni i unutrašnji krug, da. I jedan i drugi. Ovde nas neki puste, neki ne. Da, iako je vi imate prednost. Pa ne, oni su u kružnom toku, oni u stvari imaju prednost. A šinsko vozilo nema... A kad uđem unutra, da, ali pre...